Dobrodošli u Plavi kvart, prvu Dinamovu emisiju. Nakon ugodnog druženja s Ćorićem u premijernom izdanju Plavog kvarta, za ovu emisiju smo pripremili jednu lijepu priču o Bad Blue Boysima i vidjet ćete kako je prošao jedan dan sa Sudanijem. Pripremili smo jako zanimljivih 30 minuta, pa vas pozivam da se ugodno smjestite, opustite i uživate. Kako se sjećaš sad kad svi zvikuju tvoje ime u Rami Zoru? Ma ne znam, ja mislim, tu sam u stadionu unutra. Sudani. Čekaj, ti si Sudani ili Sudanović? Isto. Isto je? Da, dvojica. Čekaj, Sudanović. To si se prilagodio. Ma da, možeš, zovi me Sudani, Sudanović, kako ti hoćeš. Bilo bi sasvim redu da predstavimo ekipu, prvo ono, Marko Marić. Vi ste? Ja sam Marko Marić. Pomoćni trener? Tako. Dinamo. I kako to funkcionira? Pa, imamo dobro kombinacija, ja i njega. Znaš? Čisto da rešimo stvari, znači Marko, ti ćeš na malo ovoga pomoći pri prijevodu, pričaš 5 jezika, svaka čast. Isto ja. Ti isto? Da. Čekaj, što ti, pričaš hrvatski? Da, pričam malo, da, razumijem, ali pričamo malo teško, ali znam, jako stvar. Čekaj, ono kad daješ izjavu nakon utakmice na hrvatskom, to ti kažu ono što moraš reći ili sam? Da, na hrvatskom. I Marko voli priča francuski. Kako si se prilagodio Hrvatskoj, Zagrebu? Da, teko moj isijan poslije. Da, u Dibu c'était difficile un peu. Après, le temps passe. Ben, je me sens très bien et j'ai commencé à connaître les gens, après c'était facile pour moi l'adaptation. C'était bien difficile, bien sûr, mais quand j'ai commencé à connaître les gens et les joueurs, c'était tout simplement et simplement, et j'ai beaucoup aimé ici. Alors André, je suis arrivé hier. Ça fait 4 ans que je suis là, mais... Il n'y a pas de chance que j'ai 4 ans, je ne pense pas que j'ai hier. Vraiment? Oui, je me dis. Vraiment? Vraiment. Et la première parole en hrvatskom, que tu as appris? Dobar dan. E, daj mi loptu. Daj mi loptu. To je najbolje. Daj mi loptu, desna strana, lijeva strana, to je to. A molitva? Svaki dan. Ma moram, c'est important pour moi la prière. La religion, en fait. Jako bitno. Religija sama po sebi. La religion, c'est très important pour moi. Ça me permet de faire plein de choses. I mislim da mi religija zapravo... Même sur ma carrière professionnelle aussi. Da mi puno pomoglo i moje karijeri, ona me, ajmo reći, ouais, c'est très important pour moi. Jako bitno za mene. Et c'est ça que... C'est ça le truc qui m'a laissé encore rester ici en Croatie. I to je jedna od stvari koja me, ajmo reći, nagnala da još ostanem u Hrvatskoj. Surtout en club, surtout Dinamo. Pogotovo u ovom klubu, jel svi... Parce que c'est pas facile un club que... qui laisse son joueur faire le ramadan et faire les prières, faire les trucs. U svijetu nije lako naći klub koji dopušta igraču da moli kada hoće, da stvarno radi ramazan. En plus, surtout la préparation, et t'as des matchs de qualification en Champions League. C'est très important. Pogotovo, ajmo reći, nakon priprema u ljetnom periodu su najvažnije utakmice kvalifikacije za Ligu prvaka. I kada je u tom periodu Ramazan, klub nikad nije... Et c'est pas facile, les joueurs ils mangent à 8h30 et toi tu attends encore 15 minutes, 20h45 pour aller manger tout seul, ça c'est pas facile aussi. Na primjer, igrači imaju večeru, cijela momčad jede određeno vrijeme, a ja još ne mogu jesti i klub mi dopušta da jedem u vrijeme. Il me ramène le manger à 2h du matin. Nekad u ponoć mi se organizira da mi dođe hrana, tako da... Ça, c'est un club qui mérite le respect, quoi.
Pour moi, je parle de moi-même. Iz moje perspektive, Dinamo zaslužuje veliki respekt. Sam donne envie de donner plus, quoi. I to je jedna od stvari koja me uvijek tjera da dam više za ovaj klub. Pourquoi j'aime bien ce pays, ce club. I to je jedan od razloga zašto volim ovu državu, zašto volim Dinamo. Jel ti fali dom? Fali, naravno. Ma oui, c'est ma famille, c'est le plus important. Meni je najvažnija stvar u životu, moja familija. Après, ils étaient là, ils ont parti, ça fait une semaine. Ali često dolaze u Hrvatsku. Ali ils viennent souvent. Ils viennent souvent. Često dolaze. Da. Imaš kog svog ovdje? Od familije? Tak je li kam do ta familija? Ouais, moj brat. Brat si tu? Stvarno? Stvarno. Tu živi? Tu živi, ima žena, ima djeta. Super. Da. Sve je Sudanović tu. Sudanović zvuči kao neka sapunica, baš ono nazva. Pa da, znam, mjeriti. Pa dobro, ajde, kad smo već krenuli, ono, mislila sam ići laganije, ali ajmo odmah udjeti po tome, je li ti neka Hrvatica zapela za oko? Da sam i vi Kroat, sad gledam. Jedna je na play. Puno. Puno? Nemoj tako. Pa tako. Dobro, koja je razlika recimo kad si doma u Alžiru i ovdje jutarnje te neke navike, kava, čaj, šta si pije? La grande différence quand tu te réveilles, t'es avec ta famille, quoi. La najveća razlika je tamo kad se provodim familija. I si kod trave, ti tout seul. Ovdje kad se provodim sa sam. Da. Imaš puno prijatelja? Di, tu? Pa, općenito. Ok. Ma i silo, va? Ne, u Alžiri, oui. U Alžiru ima. Quand il était petit, normal. To je najbolje. Jesi sretan, stvarno? Ja sam sretan. Puno sretan. Što te veseli? Što te nasmije? La vie est belle. A život je lijep, dobro. Ça va rien. C'est la sincérité, c'est... Iskreno, ljudi. C'est la vie. Il faut être toujours positif dans la vie. To je za mene živo, da sam uvijek pozitivan. Nemam tada problem tu, pa montri di žoku tada problem. Kad imaš problem, ne treba pokazivati ljudima da imaš problem, jer samo treba biti pozitivan. Ma si bien quelqu'un qui te voit bien rigolé. A zašto ne pokazite? Jer mislim da je ljudima ljepše kad te vide da si pozitivan. Sad on di bel imaš, sad on di bel imaš. Nite malo gluma. Si pa gluma? No, si pa gluma, no. Je li ispucavaš energiju možda u nekom još drugom sportu osim? Ouais, j'aime bien voir le tennis. Mais toi-même, pour dégager l'énergie de fois, t'as envie de jouer quelque chose? Ouais, j'aime bien, moi, je tennis. Pas voler mon tennis, oui. Apratis, comme navigateur, neki club, nešto. Tu regardes comme un supporter les autres clubs? Ouais, j'aime bien le football. Moi, je peux regarder 20 matchs dans la journée, je peux regarder, y a pas de problème. Oh, bonjour, mon gomet, puisque nous avons 20 sous techniques cette année, pour c'est pas un problème. Spécifique, tu... Ah oui, j'aime, moi, je suis fan de Chelsea, moi. Il navigue sans Chelsea. Je suis de la crève même. Crève? Chelsea. Stvarno? Strava, stvarno. No. Ajmo mi riješiti onda pitanje, ko je najbolji nogometaš na svijetu? C'est qui le meilleur joueur de foot au monde? Bah, c'est Cristiano. Cristiano Ronaldo. Yeah. Parce que c'est un bosseur lui. Moi, j'aime bien quelqu'un qui est un bosseur. Pa zato što je veliki izi profesionalac, radnik. Volim igrače koji rade puno. Même ici, c'est les deux meilleurs joueurs du monde. Mais je préfère Cristiano parce que lui, il a bossé. Les deux meilleurs sont Messi et Ronaldo, mais je préfère un peu Ronaldo pour le top factor, le professionnalisme. C'est pas que le talent, je veux dire. Pas seulement le talent, mais le mec, il bosse. Il bosse beaucoup. Il mérite. Il a mérité tout ce qu'il a fait, mais de ça, il est venu et radom, pas seulement le talent. Najbolji hrvatski nogometaš. Le meilleur joueur croate. Modrić. Po moći le meilleur joueur. C'est Picasso. Ne, on je najbolji igrač. Nema nikoga. Dobro došli na moju kući. To je moja Alžira. Rapoču ti zastava. Zastava. Moja zastava Alžira. Moja Španjolska, ima Čili, ima Iran, Slovenija. Argentina, Portugal i Hrvatska. To je to. Dobar dan, Filip, dobar dan. Dva čaja. Dva, tri, četiri, pet. Mano, to ne laži. To je to. Evo, svaki dan isto. Prije treninga.
čaja. Da. Je vruća. Jesi ovisan na telefonu? Da, ali zavu vidim. Vidim sati. A ovo društvene mreže, Facebook, Instagram? Da, imam Facebook, Instagram, imam, da. Kao neki lijepi gol si zabio, jel da, škarice, a? Kak je to išlo? Vidiš, ja? Da, baš godno. Kak si to nauči? Top. Kako ja vidim lov, da ja bio sretan. Da. Yes. Pa greve prema. Koliko imaš ljudi da te prati? 220, dobro. 1000, da. Imao ih do... Twittera. Imao 1,153,000. Bravo. Dobro. Super. Da. Šta ti draže, Instagram ili Facebook? Ma, oba dvojica. Dvojica. Dao si mi svoje srce? Da. Wow, 80%, ne 100%. Zašto ne 100%? Ne razumijem. Ne, dobro, svi. Okej, okay, znači, okay. Nek ti bude 80 dovoljno, šta? Za koliko je ovih 20? Za Dinamo? 300. 300 za Dinamo, meni nisu dali zato što nemam kopačke. Čisto da znate. Zašto ideš u policiju? A moramo primjeru moju... Osobno? Osobno, da. Osobno? U kartu, da. E, imaš sve papire, sve imam okej? Imam sve, da. Za koliko se vraćaš? A ne znam, još malo, pola sata, 20 minuta, ne znam koliko. Imaš termin dogovoren ili ideš samo... Da, imam ga dogovoren, imam. Imam ta... njega, čekaj mi tamo unutra. Mislim, to je tako kad si nogometaš, onda imaš ono termin da, svoje imam, samo... Imamo dobro, njega, čekaj dobro. Mi unutra. Okej, okay, obavili smo ambasadu, policiju, idemo di, u ambasadu? Da, zašto? Idemo u ambasadu, da. Pa treba vizu. Evo te vizu? Da. Koliko si što? Mi rekao da zašto to traje? Zašto vizu? Ostaješ? Porkota bez zna. Da, po... Čepaj mi tu trvaj? No, po vali za mi, da vam posjetio. Da moguć posjeti prijatelju u Francusku. A ja vila vizu, ali eksperiment. Imao sam vizu, ali je istekla, tako da moram mogu za uđođu. Dobro, ono, birokracija u Hrvatskoj, je to problem? Ta žami vidjeli su si, ja rekla, birokracija si. No, žami. Čovjek je gluj, si. Nikad, sve, što se mene tiče, sve sam dobio na živu. Ima, što je ono, legalno. Dobro, vozila sam se s tobom u autu, ono, dobro voziš. Automatično voziš, ja znaš ručno da voziš. Da, naravno. Pa šta, naravno. Kao, kako si me to mogla pitati? Pa prije imam auto normalno. Aha. Ali pok si ti vođe u normal? Kakav si s novcima? Para polaržan te pomoći, depends beaucoup.
Moi j'aime bien, habiller, j'aime bien manger. Je fais pas de calcul, bah je vais normal. Pa za stvari koje volim, volim odjeću kupovat, volim dobro jest, tu ne gledam, tu ću potrošiti novac. Pa si kako ću to mogu? Nikad neću žaliti za tim novcem. Ako mogu, kupit, učinit ću si zadovoljstvo i kupit ću. Ču mi te blizira moja. Mene normalno ću se pakat ću Depan Strauss. Ma normalno se, pa... Ču pa kakaj ki kom sam, Ne bih rekao da sam jako rastrošan, da trošim novac uludo, ali neke stvari koje volim, bitne stvari, tu ću potrošiti novac. Ne razmišljam o tome poslije. Ja me pa ogledi, ja dvije frere. Nije dosta, još. Ti tri i Iva tri. Čekaj, jedan, dva. I tri. Evo ga, zvoli. Mi se hvala ti. Ništa, Bože, ništa. Evo ga, ima ti jedna, tri. Hvala. Evo ga, samo. Marko. Evo ga, Marko, zvoli. Bel uspjeno. Baš ti hvala. Da se mi malo vratimo na pse koje smo vidjeli malo prije. On a vu plein de chiens aujourd'hui. Ouf. Je t'ai pas problème. T'as des soucis avec les chiens? Ah, j'ai des problèmes, j'ai des gros problèmes. Da, imam veliki problem sa psima. Šta? Vidi, mogu se vidjeti, ali ga šijem. Pa imam lošu uspomenu. Ovo, kom šte, sa psom kad sam bio mali. Kom šte piti ima tak jedan šijem. Kad sam bio mali pas me napao i od tog trenutka sam samo bojim pasa. Voli prezudi. Du coup là, j'ai détesté les chiens. Tu expliques l'histoire, comment c'est arrivé? Après l'histoire, elle est trop longue. Non, mais vite fait, tu peux dire. Mais début, l'histoire, elle est trop longue. Mais vite fait, tu dis juste deux choses, je dis et c'est fini. J'étais chez ma tante. Io sam kod svoje tete. J'étais petit. Io sam skroz mali. Ils avaient un gros chien, un berger allemand. Et tetka je imala njaško ovčara. Et là-bas, pour aller aux toilettes, il faut sortir. I WC je bio vani, nije bio u kući, trebao se izaći vani iz kuće. I eux, chaque nuit, ils laissent le chien balader. I on je, tokom noći je pas bio u vrtu, znači bio je kući. Moi, j'ai oublié que un chien, il se balade normal. Parce que dans la journée, il était attaché. Ouais, la journée, il est attaché. Tokom dana je bio zavezan, a noć je bio pušen, ja sam zaboravio da je po noći pušen. Et moi, c'était à 4h, 5h du matin. 4, 5 ujutro. Je vous la porte comme ça pour sortir. Otvorio sam vrata, vidim na WC vani. Le temps, je sors là, il vient direct. Čim sam otvorio vrata, on je odmah došao, vidio se. Ima tak direct kom sa? Skočio je na mene, na pome i za... U modi živi. No. Lizo ga je porucio, ga je za lice, ali on se branio, ono ga je porucio. Apre si, merci mon dieu, je... I na sreću nije bio nikakav veći problem, ali od tog trenutka jedna se on ne mogu sa... Voilà si. Kako što sa žepa, même les petits žepa. I čak i male pse jednostavno ne mogu biti bližnji. Je pense que c'est Stojanović. C'est Zagorac. Nikolić. C'est Machado. C'était Jonas, qui mange beaucoup. Mais là, il est parti, Jonas. Jonas, n'a pas de l'autre. Ko čoraš go? Si šive šifan... Šifu. Moi. Ja. Je peux pas rester sans portable. Ne mogu bez mobita. Je pense Antolić go. Cigali, je crois. Cigali, il aime bien Cigali. Ah, ça, je sais pas, ça. Ça, je sais pas. Ça, c'est... Je connais pas leur vie privée. Alors, c'est difficile à...
Dobro, ovo je bilo baš jako zanimljivo, Marko, da nam pomozi malo. Molio si? Pour nous les musulmans, c'est très important la prière. To je nešto jako važno za nas, za muslimane, molitva. Après, c'est pour vous, c'est la première fois qu'il voit quelqu'un qui prie. Nous, les musulmans, on est comme ça. Nous, notre religion, c'est pas terrorisme et tout. Notre religion, c'est la paix, des bons gens qui aident les pauvres, qui aiment faire des bonnes choses et tout. Notre religion n'est pas terrorisme, ce que la plupart des gens regardent, mais c'est molitva, mir. Un grand naglasak da pomažemo siromašnima. Et ça, c'est la prière pour moi, c'est très important dans ma vie. Molitva je i mogu reći jedna od najvažnijih stvari u mom životu. On dit alhamdulillah, je suis pratiquant et je suis fier. Hvala Bogu što to prakticiram. Et je peux pas finir ma journée sans prier et tout ça, c'est pas normal. Ne mogu nikad ići spavat da se ne pomolim. Da mi uvijek završava ovako sa zadnjim molitvom. Ti se uvijek da, ti se nekad ne da. Pa tu želim vam vidu fela prije u fasu. Bonjour, non, jamais de la vie, jamais. J'ai pas ça. Nikad. Au contraire, je me sens pas bien. Upravo suprotno, kada, ajmo reći, da preskočim molitvu, ne osjećam se dobro. Hvala ti puno što si nas pustio kod sebe u svoj dom. Bilo nam je lijepo. Avec un grand plaisir. Vous êtes les bienvenus. Meni je bila čast, uvijek se dobro došlo. C'est la première fois que je dis ça, mais... To je prvi put da sam ovako nešto napravio, da? Da. Evo, zavila šorsko. Imati sreće. Evo sreće. Ne, puno ti hvala, ti bilo dobro. Bilo dobro, yeah. Hvala puno. I merci a vous aussi. I ja se vama zahvaljujem. I vous êtes toute la journée avec moi, vous êtes fatigués aussi. Cijeli dan se sa mnom, vi ste umorni. I... Je sais pas si... Se lomam po nogu. I sad si ne mogu pomoći un peu, no? I sad je vrijeme da pojedem naš. Surtout vous, vous avez rien mangé jusqu'à là. On remercie notre caméraman aussi. Et notre assistance aussi. Et Dobartik. I u nebo s njim i u pakao Bad Blue Boys i Dinamo. Ako ne računamo kolege iza kamere, ispred kamere nas je samo dvoje na cijelom ovom stadionu. A? Šta reći, lijep osjećaj. Jel da? Lijep ovo osjećaj. Je baš drugi dom? Pa da, skoro. Skoro, stadion je malo renoviran, ovoga nije ono što bi trebalo biti, ali uvijek je to Maksimir. Uvijek je to Maksimir i budi uvijek iste emocije. Kakve emocije? Pa emocije, ljubav znači prema Dinamu i prema Hrvatskoj, tu se rađalo jedno i drugo. Dobro, ajmo malo u prošlost. To je bila koja, 85-6? 85-6, ali dobro, mi smo prije toga, mislim da je najbitnije osvajanje prvenstva. Kad smo stvorili prvenstvo, onda smo prerasli iz kvartovskih udruga, onda smo prerasli nekakav pokret koji je, zahvaljujući nekim prijateljima, nazvan je BBB, Bad Blue Boys. I tu se onda omasovila ekipa, znači više nismo išli pojedinačno iz kvartova, nego smo išli zajedno. Koliko vas je bilo na početku, koliko je to? Pa teško je sad reći koliko je bilo, mi smo bili kvartovske ekipe, znači onoga, naša Goris Kozijaka je bilo dečko iz Dubrave, iz Martićeve, Čino Merca iz Novog Zagreba, da ne zaboravim, Gorica, dakle si ti, Sesveta. Sve ih znate? Pa mi se znao manje više su svi, bar iz viđenja, nakon smo išli na gostovanje zajedno. Znači na gostovanje se sklapa i ta nova prijateljstva, poznaju se ljudi onoga, i to je tako bilo jedno zanimljivo razdoblje. Dobro, ta gostovanja, to sad kad ste spomenuli, to nije bilo kao sad odem na utakmicu i to je to, vratim se doma, nego to su bili više kao neki izleti, ili druženja, kako to je izgledalo? Bilo je to i druženja i doživljaja, bilo je i opasne situacije. Dajte malo. Bilo je opasne situacije, pa znaju se, gostovanje u Beogradu, to su uvijek bilo izrazito opasno, zato smo animozitet, Hrvati, Srbi. Mi smo se uvijek osjećali ugroženi zbog milicije tadašnje, što je živa istina bila. Nama je bilo teško i u Zagrebu, kamoli u Beogradu. Dok je, recimo, gostovanje u Splitu je bilo malo drugačije ipak. Bilo je zanimljivije. U Splitu? Po Splitu, tako. Volili smo se ovoga s Hajdukovcima i potući i družiti i poslije utakmice. A bilo je svega, uglavnom. A zašto se tuči? A to je navijačka, tako. Zašto ne bi popili cugu nekad kasno? Pa sad pijemo s njima, današnje vrijeme, a onda kad su to 19. 20. godine, 17. godina, to je malo onda drugačije, onda. To je dokazivanje nekako,
Ja sam to malo drugačije gledam, ali to vrijeme je bilo to definitivno. Jel bi sad drugačije napravili nešto da se vrati? Ne. A ne bi. Mislim da ne bi ovoga, možda bi bilo neke stvarima pametnije, ali definitivno to je znači navijač. Biti navijač znači biti malo ovoga, ajmo reći lud i voljeti svoj klub. To je tako, neupisivo. Da, da, da. Adrenalin koji čovjek ima ovoga, kad ide na utakmice, to je nešto ovoga divno. Prva utakmica na kojoj ste bili? Prva utakmica. Mi smo gore s Kozjaka krenuli, mislim da sam krenuo mislim, na 6 godina. Pokojni Dugi koji je bio vođen navijača, ona se skupljao, mi smo se skupljali gore na 100-tinjak i onda smo organizirano dolazili na utakmice ovoga tu. Tako da mislim sa 6 godina sam prvi put ovoga bio na ovoj, ne na ovoj, na staroj tribini. I tu je krenula priča onda dalje. Dobro, kako? Pa ono, kak je krenula priča? To me zanima. Pa priča je znači mi smo se počeli organizirano gore iz kvarta, onda polako tu sam pozvaš na dečkima iz Dubrave, dečkima Črnomerca. Nalazili smo se, ići na utakmicu je bio doživlje, nije bilo mobitela kao danas. Mi smo se nalazili ovoga, po gradu, neko vrijeme se nalazili u pivnici, na trgu. Stvarno nalazimo se tako u nekim ovoga, lokalima gdje je pivo bilo jeftino. To je bilo jako bitno stvarno. I tu se, recimo, u nedjelju jutra u 9 se nađemo, a utakmica je u 6 popodne. Znači, tu se je išlo po gradu, navijalo, pjevalo, tražilo se neka protivnička navijača, ovoga, bilo je tu i tuča, bilo je svega. Znači, to uopće nije bitan bio nogomet, nego... Kako nije, bitan je nogomet. Nogomet je taj bit svega. Provociraš mi, ali dobro. Koju utakmicu pamtite? Koju pamtim je? Pamtim, ne znam, ovoga, kad smo osvojili prvenstvo, to mi je posebno drago, znači protiv Željezničara. Pamtim protiv Zvezde koja nije odigrana. Uh-huh. 35. jel da, 90. To je, kako je to? To su bili baš neki emotivni trenuci, početak rata. Da, to je bilo nabojta. Šta je to bilo? To je bio naboj, to je bio dio hrvatstva ovoga, znači mi smo svi, navija za Dinamo je stvarno značilo ovoga, biti ovoga i Hrvati i sve, tako da je to kulminacija bila svega. Prije toga smo se čak ovoga, družili s Hajdukovcima, znači osjećalo se taj naboj u zraku, taj budući rat koji treba doći. Ovoga. A to je bilo kao neko zajedništvo između vas? Da, onda je tu trajalo, neko zajedništvo, par godina je trajalo. A jedna od bitnijih utakmica i boljih, recimo je gostovanje u Bergamu, to je... Mislim da je bilo preko 60-70 autobusa, to je bilo ovoga, jedno od gostovanja koje stvarno čovjek ono pamti i osjeća kad vidite punu tribinu navijača iz Hrvatske, iz Zagreba i iz Hrvatske cijelo je bilo. Da. To su ti trenuci koji ostaju za pamćenje. Znate broj utakmica? Ne znam. Ne mogu reći, ne znam, gostovanja, 100-tinjak, ovog tu nemam pojma. Vodim se, moja djeca idu još, ako Bog da bit će skoro i unučad i ne vidim. Definitivno. I oni su je zarazili s tih. Apsolutno. Kod nas je ovoga... To je čim se dijete rodi, članimo ga u Dinamo, kupuješ mu majice, kupuješ mu sve, to je lijepa stvar. Što da kaže, ja sam ipak ono bili sin za Hajduka, a? Da, ne znam, baš u mojoj familiji, u mojoj familiji baš tako ne. Malo teži slučaj, ovoga, djeca sama osjete okolinu koju odrastaju ovoga, ne učimo i da mrze nikoga, ali voli se Dinamo. Otkud Bulldog? Bulldog je, znači, mislim da je, nego mislim, nego je, Bulldog je ovoga Jan Kafić u Amsterdamu. Aha. I mislim Bruno Široko, znači Bruno je ovoga tu ideju donio iz Amsterdama. Snimio je tog Bulldoga, Kafić postoji, ja sam bio prije 2 godine, Amsterdama još uvijek postoji. I tako je to krenulo, izašla je ovoga slika Bulldoga u Dinamovom dresu i to smo prihvatili kao jednu zanimljivu životinju. Pa super. Dobro izgleda, moćno izgleda. Moćno izgleda, jako. Baš, unutar same navijačke skupine postojale su jel, da nekako kao organizacije, jedan je bio zadužen za koreografiju, jedan dio. Apsolutno. A bubnjevi. Apsolutno. Ko je bio vođa? Dajte mi to malo. Ma sad je teško ovoga reći, menjalo se, znači godinama se menjalo, dolazi su neki mlađi koji s nekim novim idejama. Znači naš pravi vođa, jedan je bio Dugi, pokojni Dugi je bio vođa, ali on je bio baš navijač, znači njega se slušalo. Za njim se išlo ovoga. Znači pravi vođa koji kaže za mnom, ne, ovoga, tako da je za mene bilo je poslije dečki Macko, Hasan i ovi bez danja. Ali znači generacije se mijenjaju, mi stariji se malo povlačimo bočno, mlađi dolaze na sredinu i evo, to je to. Znači što, neki koreografiju, neki bubnjeve, neki prvi idu na utakmicu. Tako je. Pokojni, gledali ste ovaj film Pokojni Buba je ovoga, znači bio tada jedan od Lumena, tako zovem je, koji je smislio pjesmu U hodu.
Tak je počelo Bad Blue Boys, Bad Blue Boys, Bobby Konjica, tako je počelo, puno takvih pjesama je počelo, čisto ono, uz B3 pive i to krene. Uh-huh. To je... I, to... Kako se slavilo, kako se tugovalo? Uvijek se slavilo, ej, tugovalo s puno piva, s puno alkohola, ali... Znali smo, uglavnom smo se razišli, pa to je bilo po kvartovima, ako se izgubi utakmica, onda smo se povlačili svako svoje kvarto, ovoga, u toj svoje nekakve lokale, gdje se onda malo pilo, pjevalo, a kad se slavilo, onda je kretilo se od Trga, Maksimira, no se po cijelom gradu. Bilo je zanimljivo. A je li bilo žena? Pa bilo je djevojka koji su išli s nama. Bilo je čak, neko vrijeme je bilo ovoga dosta, baš djevojka koji su išli na utakmicu. To je da, baš navijačica pravi. Pa pravi navijačica. Pa bilo je 10-15 tura ova koja su stvarno išli na svako gostovanje i bilo su ono. Znači reći su bile navijatne, ali smo bili dobro. A jeste ih čuvali vi muški? Pa normalno, normalno to je bilo, uvijek se pazimo takve stvari, to je stvar kulture. Komentar, volim te mama, ali ne više od Dinama. Predivna stvar. Je zanimljiva, predivna stvar, koji god smislio ga, osmislio svakom učastnije. To je naše većini klinaca koji dođu, ovoga, svi vole taj transparent i komentar. Mm-hmm. Jel bi htjeli još nešto možda spomenuti, a da nisam vas pitala, nešto onako bitno što bi htjeli podijeliti sa pa ljudima koji se upoznaju s vama? Pa htio bi ovoga da što više, još, sve po stariji, što više bi mojih prijatelja da se okupi, da se opet nađemo na utakmicama, da opet bude kao nekada zajedništvo, da imamo malih problema, znači sa tim frakcijama, ali ja vjerujem, ja sam uvijek optimista, da ćemo mi opet napuniti ovaj stadion i će se opet navijati kao nekada. Pozitiva. Pozitiva, uvijek. Odlično. Bravo. Hvala. Hvala. Nadam se da ste sa zanimanjem pogledali ovu našu današnju emisiju, da vas je Sudani oduševio svojom energijom, svojim stavom, osmijehom, svime. Tko će biti gost u sljedećoj emisiji, nećemo se sada još otkriti, ali hvala vam na gledanju i vidimo se naravno za mjesec dana.